Svi znamo kako izgleda ovaj prolećni miresni lepotan i većina nas zna da on pored svoje lepote i opojnog prepoznatljivog mirisa koji odavno ekstrahuju kozmetičke i parfemske kuće ima i lekovita svojstva. Da se podsjetimo da od jorgovana imamo ulje, tinkturu, čaj, ali da od jorgovana u spoju sa mlekom dobijemo blagotvorni melem, mislim da to retko ko zna. Ovo je recept naših baka koje su živele u skladu sa prirodom i svaku boljku lečile uz pomoć prirode. U vreme cvetanja jorgovana pravio se melem od mleka i cveta jorgovana, doduše u malim količinama, i za datu potrebu ukoliko se neko opeče, dobije hematom ili od prolećnih radova dobiju se bolovi u mišićima i zglobovima. Bolno mesto se masiralo jorgovanovim mlekom. Jorgovan mleko se pravilo tako što se oberu samo cvetići jorgovana sa čiste teritorije daleko od puta i prašine. Zatim se stavi u mleko i na blagoj temperaturi kuva 5 minuta. Zatim se cvet zajedno sa mlekom ohladi i kao takvo se koristilo za masažu bolnih mesta. Ova receptura se spravljala u malim količinama i po potrebi jer nije održiva za duže vreme jer se mleko ukiseli. Jorgovanovo mleko se vrlo rado koristi u održavanju vlažnosti kože lica, tako da današnje savremene žene koje imaju mogućnosti da ga sebi priušte, to jest da ga naprave, stavljaju na lice jorgovanove obloge koje imaju hidratantnu moć i koje vrlo lepo čiste lice od stalnih nečistoća, mitesera i drugih kožnih problema.